To je čuveni Njegoš i ja. Pa je malo uži, nešto pedemo i... A gdje ti cimer? Ja cimer trenutno pere zubi. Ne stižeš da se odmoriš između treninga? Kako ne stiže? A? Kako ne stiže? Brati, koje su tvoje kopačke? Te plave tu. A Njegoš ne izlazi pred kamere, a? Ne. Muka ga. Dobro, nije opušten kod ti, ali? Yes. Samo kada pijem. Tu ste sa metom. Nosimo i drugi. Gdje imamo. Za svaki slučaj. Što je, brate? Kakav je Njegoš cimen? Lenja. Lenja? Len moram. Pa dobro, to mu ide uz ovaj, nacionalnost. Pa dobro, mislim. Zašto vi vrijeđate Crnogorce? Ja ne znam što. Ne bih rekao tako, ali da je Len jeste iskreno, to neću da... Len se što spavam sad duže, nikakav problem. Kogo? Ti to i što dobija, evo sad je dobio užinu. Ja ne mogu što dobio užinu. S njim je slobodno, Dobio užinu u krevetu, razumeš? Tu ga je čekala, ja sam otišao, je tako isto za doručak svako jutro to. Na to sam se navikao, to mi je postala rutina kao i trening svaki dan, tako da. Zašto ja dostajem u pola devet, kad mogu u devet i pola ga. I kad mogu da mu donese u krevet, tako da. Možu u peretanu. Ti prvi put u papu su sam? Jesi. Jesi. Kako se čini? Pa, super. Super, ja? Super. I teren je dobar, ne ide trenirati. Da. Nažal smo i čovje treniramo, ovo je vršina, ovaj gdje treniramo. Pa, dobro, da, to se zavisi tamo, da li za ovdje, da li nije, da li ovo, da li. Sve ostalo je kako dobro. Ha? Vladimir Stojić. Došao jedan. Dobro, znači vredan si čim iskaču žuljevi otrčanje. Da, mnogo se. Ne staje. Reklo bi se najviše treniraš od svih, a? Da. Nisam mogla da stignem u teretanu danas. Mogu vas sam gura trenirati. A što može? Dobro. Nema pobjede živio. Ajde, probaj ih. Rođko, koliko ima sati, Rođko? Ti ideš ovdje? Da. Imamo te čukljeve. Pun je žuljeva, to morate, zato što je vredan. Tako je. No, kreće. Mnogo je brz, mnogo je brz. Da, pravac minjam. A? Mnogo brzo, ovaj, u brzini pravac menjaš, pa onda ovaj... I naglo kod. Da, do tada ja nemam puno slika, tako upravo. Ne možemo uvatiti. Pa ne može... Ne možemo, ne možemo tako. Jer ne mogu ti stigne s aparatom nikad. Pa ja vidim. Svaki dan što nam je slika. Šta kaže, ovdje vreme biti ovako? Do nedelji. Ne pratim i ne gledam. Ovako. A, za bolje spava. Bar tako kaže prognoza. I lanči i nokak po sliku, da. Može, da omakim. Biće da krv stane, ne znam. Biće onda se šeo na časnođe visoko. Ovo skidaš, spalčam. Šta saj ga će misle, kad će krstić da prvi dvor? Neće ga da. Prvi isprat.
Ja još gledam djece, preko možda ide sve ko negdje, otko znam. To su okredan djece ide. Ali ništa, tumaramo hodnikom sad ovako, hodnicima hotela, stavno dole. A, kako se čini... Gdje da vas reći? Ime? Krle? Da. Kako se čini novi kondicioni? Italijan. Gospodin Palonkini. Se na oporno radi, vidim. Pa da, kakvi treningi se teže i teže, ali nam prije. Pa znači vam? Da, dozira nam koliko nam odgovara. Super. Ponekad nas se časti da ono manje počinimo, do toga da ne bi prešli svoje linije. Da ne bi prešli do neke povije. Sad sedi pored Borjana da te hvali malo. Neće se krletao na trening. Pa ja već... Pa namjerno smo tu došli da ga malo hvališ, da ovo da on. Njega! Njega ne treba hvaliti. Njemu se vidi na faci. Da je mnogo dobar momak. Momak? Kao pravi kapitan. Mogu da bude. Mogu da bude! Jel ti dao neki gol na treningu? On mene može da god do kraja života vidi. Ne znam, možda ne uzme niko da gola. Da sam na štakama ne može gola da vidi. Marjana samo bocka. Samo me bocka. Kako se pukao. I defanzivci pogađaju. Rešite rebus. Čekajte. Reši rebus.
A no, za vama, manje ste nosni mi. Pa dobro, mislim, ajde to. Poredik sta igrača kod ljudi. Samo moram još jednu jebu kljudne sa mrtav. Opet njega snimati. Opet to. Kod nas. Dobra jabuka, pola posle, tako reći. Dobra jabuka, pola posle. Čekamo lift ili idemo peške? Idemo peške. A izgubit ćemo se pješke. Ko je bolje odradio trening? Krlo. Mislim da je od toga što ste ga snimali danas. Pa je dao malo više sebe. Nego inače. Ali se bio kreativan, malo se razigravao. Redko, redko kad kreativan. Mislim da treba više puta da ga snimati. Krlo je samo je po mjeri, gurni. Tako je. A jedno pitanje što si u Matiju? Pa za broj zima i pa za broj sredski. Aha, da to ima popreć. Ne, on je Joker uvek, pa... Ne, sad to nosi. Šalim se, vratimo. Ne, čekaj, va? Ja sam Joker. Ja sam Joker. Ne, zapravo ti mi čuli. Ne, pošto ne osam. Čujem kako se jabuka čuje, čuo? Ne, ima šta, ne, ajde. Ne, ima taj stav robota, onako. Sad si još bolje, ne, sad izgledaš još pametnije. O, brate, mene sve mutno život. Izgleda još pametnije. Što kažem pametno? Kao doktorica nekada, naočarena sam. Da si rekao, sad izgledaš kao da si pametan. Da, ali još pametnije to neću da vidiš. Ajde, bar, dobro ti je rekao da bačaš kuše i zato ti još put do Beograda. Znaš li to? Šta? Ne, strašno je to pola. Iskrupnio vidi kad krenu za Beograd, bači male kamenčiće da zapamte je put. To na mapu ne može se naći krupa. Google Maps nema krupa. Kako se? To ti je nemoć, nemoć, nemoć jednog čoveka. Ovo je njegov što sve oba mene izbačio napolje. Nemoć jednog čoveka. Treba vam još to? To je to. Da, ljudima trening nije završen. Da, mi još malo dodatno radimo, 15 minuta neke trlošnjake. To je DR Njegoš Petrović. Ljudi, hvala vam. Bilo mi je zadovoljstvo biti sa vama. Prijatno. Hvala te, Krle. Ja vam vrata neću zatvarati, ako ćete zavirite još jednu. Neka. Ne mogu vas ostavljati ispred. Ne, češće. Vidimo se, Krle. Mogu zajedno da snimamo emisiju života. Ćao. Ćao. Doviđenja, prijatno. Prijatno. Ćao.